Miki, Anđelka i Marijana poslati su na dodatnu obuku u pravu školu za dame. Strogi centar i stroga profesorka bontona Maja Petrović provešće ih kroz školu lepog ponašanja, onu školu koja je našim voditeljima očigledno nedostajala. Najviše izgleda Mikiju. Dobar dan, dobrodošli u školu za dame. Ako mogu da primetim, u školi za dame ne možete tako sedeti. Prava dama nikada neće sesti. Marijana, kako ste se ostali, a Miki da ne govorim. Ja i nisam dama. Anđelka, ja mislim da je to sasvim u redu. Ali to je, ona je namešteno, to nije prirodno. Čokančićem ću te, čokančiće ćeš me, čokančićeš me, čokančiće ćeš me. Čokančićem ću te, čokančiće ćeš me, čokančiće ćeš me, Bacite ga za čas. Čokančićem ću te, čokančićem ćeš me, čokančićem ćeš me, čokančićem ću te, čokančićem ću te, čokančićem ćeš me, čokančićem ćeš me, čokančićem ću te. Ovo je bilo... Bravo. Čokančićem ću te, čokančićem ćeš me. Čokančićem ću te, čokančićem ćeš me. Neko je tu pogrešio. Čokančićem ću te, čokančićem ćeš me. Čokančićem ćeš me, čokančićem ću te. Nije bilo loše, ja bih se vas pohvalila. Ja ne znam, možda je malo naglašavala ovo na početku. Kad naglasi to na početku, šta znam, meni se ne sviđa. Kad naglasi. Dotakli smo novu temu, molim vas. I vi nešto učete na I ti si nešto naglasila. Južni akcenat. Pa vi Srbijanci uopšte ne pričate dobro, to akcenat i to. Vi ste sa severa, jel? Da, naravno, ja se ponosim. Pa i kod vas se to osjeća, nemoj procenu. Osjeća se, tako reći. Samo sam ja iz Beograda. Miroslav, zaista treba da prestane da oteže. Doteže! Dobro. A Marijana, samo se vi smejte, vi mi nekako zvučite kao da često posećate beogradske splavove. Posećujem. Naglasak ne govori o ličnosti, govori o poreklu. Anđelka deluje fino, vi ne idete na splavove, jel? Bože sačuvaj. Ne. Ja se zaista trudim. Prosto nekad ispadne, ali evo potrudim. I mnogo pričate, upadate u reč. Mi imamo harizmu. Karizmu. Personality. Ko bi rekao? Da se dese, da... To je sa splavova. A vi ste znaju i ovi ste iz opere. Gospodjica je stigla iz opere, Gospođa. Ljudi koji su uspravni lepog držanja su uvek ocenjeni kao socijalno poželjniji od onih koji sede na neki drugačiji način. Miroslave, molim vas da se ozbiljite i da tu knjigu stavite na glavu, ne kao krov. Šta to znači uspravno? Glava gore, potez na donjem delu leđa je isto uspravan. Ne, Miroslav. Dah će mi tu za vrat. Vaše ime. Zalepila je lepku Vama odlično ide. Zalepila knjigu žvakom. Ja zalepila knjigu žvakom svašta. Svaka vama čast, vi ste opet briljantni. Izvinite, da li sme, recimo ako vidim da je ovako nož prljav, smijem da ga obrišem ili to ne potrebno? Pa uzmeš samo ovako i u farmerke. I nikako se veći deo ruke ne oslanja na sto, znači samo šake. Zabranjeno je srkanje supe, uzimanje tuđeg tanjira, ne daj Bože podrigivanje, gledati u tuđe tanjire, u okolne stolove. U nekim kulturama je poželjno da posle večere se podrigne ili ne daj Bože da se nekom omakne da pusti vetar ili tako nešto. To je... To smo narodski rečeno da prdne. Joj, Bože. Živa istina, ja čekam Miroslave, molim vas da se smirite, to je čist prostakluk i tome nema mesta u ovoj školi za dame. A to su šveđani napredni, znači to je švedski standard. Napravite neku vašu školu i osmislite vaše pravila. Ajmo, moje dame, prva lekcija. Vrckanje. Prava dama mora naučiti da vrcka. Hop, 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 to, dobro. Nije loše. Druga lekcija, morate da naučite da ližete lizalicu. Svaka dama mora da zna da bude pažljiva sa lizalicom. I treća lekcija,
Ne radi u Fajat. U Fajat. Tu je rešenje, Šivica. Šivice moje, ali ću da te kresnem. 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 Došlo je vreme da naši vajni voditelji pokažu koliko su zaista naučili u svojoj školi za dame. Oni od svoje profesorke dobijaju pozivnice za gala večeru, gde će u društvu svojih novih partnera pokazati svoje novo lice. Ti zapamtila u kojoj se ruci drži viljuška, u kojoj nož? Anđelkin pratilac je Vuk Vukićević, naslednik svoga oca, producenta porodičnih show programa. Mikijev pratilac je teniser broj 1 u svetu, čuveni Novak Đoković. Marijani Mićić je zapao najbogatiji begunac koji je još i neženja, Saif Gaddafi. Dok parovi uživaju u gala atmosferi, profesorka Maja budno prati zbivanje za stolom preko video veze. Gde ti, Boga mi, a? Šta više voliš, backhand ili... Više volim forehand. Ništa, šta ti kažem, ako se posvađaš s Jelenom, možeš pozvati mene, moju drugaricu, ja sam tu, razumeš? Šta je fal? Kažu bolje da ljulja nego da žulja. Če ti neš ovo belo meso, ne? Ne, hvala ti. A šta ste vi rekli, čime se bavite? Producent. Stvarno? Da. Da radite i filmove i to? Filmova, serije, sve. Pa znate šta, ja uopšte nisam voditeljka, ja sam glumica zapravo. Da! Znaš mi, mislim, mogli smo popričamo o nekoj ulogici, nešto tako. Javit ćete mi se, zakažete kod nas kada biti sastavljeno. Da, obavezno. Vreme je da naši polaznici saznaju da li su postali dame. Ja sam vas pomno posmatrala, beležila sam svaku sitnicu, ali vi ste pravili i krupne greške. Arijan, nedopustivo da se dama napije za stol. Ovo što ste vi napravili je skandal. Nisi dama, ali si alkos, makar si nešto. Miroslave, ne znam ni šta bi vama rekao. Kad sam, žalite? Zašto? Ništa, niste. Ja ne dobijam diplomu. Ovo je bila avantura sa vama. Ja nisam dama. Meni je babina baba bila dama još na Bečkom dvoru. Nikada nećete biti žao. Ajde, molim. Anđelka, svetla tačka ove škole. Čestitam, jedan ste zaslužili i dobili diplomu. Trudili ste se, mučili ste se, izvolite. Hvala vam. Izvolite i čestitam. Hvala najlepše. Od vas će biti nešto. Jo, izvinite. Alo, brate? A, sad sam dama. Ćao, ljubim vas. Pa ti si dama, ja, brate. Aha.